Zdravo svima, moje ime je Aleksandra Martinović i predsednica sam udruženja Drug nije meta. Za one koji možda ne znaju, ovo udruženje se bavi borbom protiv vršnjačkog nasilja. Ja bih vas zaista zamolila da vi svi danas uzmete aktivno učešće u ovom mom predavanju, jer ovde nije poenta da ja vama kao nešto propovedam, a vi kao nešto mene slušate, u stvari gledate na sat kada ću ja da završim, nego zaista ozbiljno da razgovaramo o problemu vršnjačkog nasilja. Na samom početku ja bih želela da dignu ruke svi oni koji su ranije gledali ovaj snimak, da li na nekom drugom portalu, televiziji ili gde god. U redu, a sada bih zamolila da dignu ruke oni koji po prvi put vide ovaj snimak. Dakle, vas i u većini onih koji po prvi put vide ovaj snimak. Ovo je moje sledeće pitanje. Kako ste se osjećali dok ste gledali ovaj snimak? Molila bih devojku, koleginicu koja ima mikrofon da da nekom i da mi odgovori na ovo pitanje. Dakle, koja je emocija preovladavala u vama? Strah? Iznenađenje? Ko bi odgovorio na ovo pitanje? Evo devojka u sredini. Dakle, vrlo mi je bitna tvoja emocija, jer svaki vaš odgovor na svako moje pitanje danas može biti dragoceno kako bismo se zajedno pobrinuli da ovome stanemo na put. Pa, gledajući ovaj snimak, uopšte mi nije bilo jasno kako je neko mogao da ne reaguje dok neko maltretira bilo koju osobu i da se sve to snimi i da od toga ispadne ovo. Ne znam, baš sam onako bila i razočarana i besno isto vreme kako je neko dopustio da se to desi. Da. Tvoje odlično pitanje se odnosi na to kako je moguće da niko nije pomogao. Dakle, ova devojčica je bila u odelenju gde su svi gledali i da niko nije pomogao. Da li može neko da mi odgovori na pitanje koji je razlog tome da niko nije pomogao devojčici? Evo, devojčica, devojka u sredini. Zato što se uvek očekuje, izvini, da neko drugi preuzme inicijativu. U redu. Šta znate o devojčici sa snimka? Da li neko zna koja je devojčica sa snimka i da li neko poznaje devojčicu sa snimka? Ne. Devojčica sa snimka je zapravo jedna od nas i to je poenta. Da devojčica sa snimka danas sutra može biti tvoja drugarica iz klupe, može biti tvoja sestra, može biti prijateljica tvoje prijateljice i možeš upravo biti ti. Sve ovo što vam ja sada pričam zaista nije scenario, nije neka video fotomontaža, ovo je realnost, ovo nije Kobajagi. Ovo se desilo u školi koja je nekoliko stotina kilometara udaljena od vaše škole. Ovo može da se desi i u vašoj školi ukoliko se već i nije desilo. I to će biti tema našeg zajedničkog razgovora danas. Portal srbijedanas.com je sutradan otišao put Aranđelovca gde se ova situacija desila kako bi napravila intervju sa devojčicom i sa roditeljima. Kada sam upitala novinare kakva je situacija bila u kući, novinari su mi rekli da su bili sablasnuti, da je zaista bilo jedna vrsta neverice, straha, ali i vere i nade da se to više neće ponoviti ni njoj, ali ni jednoj njenoj drugarici.
ovo su reči devojčice koja je davala intervju našim novinarima. Kaže, nisam očekivala i nisam bila svesna šta se dešava. Ni ja sama nikome ništa nisam rekla, nisam se ni branila, samo sam sedela i ćutala. Hajde sada zajedno da protumačimo svaku od ovih njenih rečenica. Nisam očekivala, ja sam sigurna da 99,9% vas u ovoj sali ne očekuje da ikada ovo može da se desi vama. Ja sam u pravu. Zbog čega je to razlog? Jer smatrate da ćete uspeti da se oduprete takoj situaciji ili da prosto niste okruženi takvim ljudima koji mogu da nam nanesu ovu vrstu bola? Hajte, molim vas, dignite ruku pa da zajedno diskutujemo. Evo, devojka u prvom redu. Dobar dan. Pa mislim da samo to pitanje ili konstatacija nisam bila svesna stavlja nekog ko trpi nasilje ili ko je potencijalno neka osoba koja trpi nasilje u neku zbunjenu fazu. Zašto ja? Šta sam uradila? Šta je to moje ponašanje? Kako je to moje ponašanje da bi ja trpela nasilje? A recimo već sledeće, ništa nisam rekla, zbunjena sam, ne znam zašto mi se to dogodilo, ali strah me da pričam, jer ni ja sama ne razumem kako će me razumeti drugi. Tako da, prvo pitanje je zašto sam meta, a drugo pitanje, pitam samo sebe da li ću ikada moći ikome da kažem da sam ja bila meta, jer to nije nešto što je prihvaćeno na neki Odlično. Način. Odlično. Evo, devojka. Dakle, ni ja sama nikome ništa nisam rekla. Da li biste vi, odnosno da li bi ti rekla da se nađeš u ovakvoj situaciji? Ja prosto mislim da niste ostavili dovoljno vremena devojčici da to malo sa sobom, pošto ona je tek doživjela tu traumu i vi ste odmah sledeći dan dojurili do nje da je da intervju. Mislim da to nije u redu. Mislim da ste trebali da je date dovoljno vremena da ona razmisli o tome pre nego što jeste... Da joj pružite pomoć bez kamera, bez intervjua, da ona završi to prvo sama sa sobom, pre nego što bi mogla da vam kaže zašto se možda to njoj dogodilo, zašto nekom nije rekla. Ovo je prva reakcija posle traume i mislim da nije okej što nam sve ovo pokazujete njene prve reči, da. Iskreno. Samo da napravim jednu malu digresiju. S obzirom da se ova, hvala na mišljenju, ali s obzirom da se ova situacija desila 13. oktobra, njena majka je nedelju dana nakon tog događaja na zvaničnu stranicu Facebook stranicu Drug nije meta poslala ovaj snimak i ona nas lično zamolila da mi ovo distribuiramo kako bi svi mi kao društvo bili svesni šta je ono što se zaista dešava. O ovome se dosta priča, ali i sve se misli da to negde nije kod nas i da nije u nekom našem komšiluku, nego da je negde daleko. Dakle, ovo je bilo na zahtev majke prebijene devojčice. Šta ti znaš o vršnjačkom nasilju? To je moje naredno pitanje. Dakle, opšta definicija jeste da je to svaki oblik ponašanja koji ima za cilj namerno povređivanje ili nanošenje bola, bilo fizičkog ili psihičkog. Ja sam pretpostavljam svesna da vi svi kada pomislite na vršnjačko nasilje, pomislite na udarce, na pesnice, na šutiranje, na ne daj Bože krv. Ali ono što takođe može podjednako da boli jesu reči. I zato vas ja zaista molim da uvek vodite računa šta pričate, način na koji pričate, kako ogovarate, da li ogovarate, jer to takođe može da boli i da dovede praktično do ovog emocionalnog i psihičkog nasilja. Šta je posledica vršnjačkog nasilja? Šta može biti posledica vršnjačkog nasilja? Može neko da mi kaže? Izvoli. Dobar dan. Po principu ja smatram da ljudi ne prihvataju bilo što je različito i čim vide nešto što im odudara od, ne znam, ali nekog šablona, automatski ga odbacuju i svrstavaju u kategoriju nečeg loša. Ali šta može biti posledica vršnjačkog nasilja? Pa u principu na to može da deluje dosta stvari i situacije dece iz kuće i ponašanje roditelja prema deci se kasnije projektuje na njihovo ponašanje prema drugoj deci. Posledica vršnjačkog nasilja može biti smrt. Ja znam da vama ovo deluje možda prenaglašeno i prenegativno sa moje strane, ali ovo zaista realnost.
Njih ne smemo da zaboravimo. Aleksa Janković i Anđela Stefanović. Evo, ja sam s ovom prilikom naježila. Aleksa Janković i Anđela Stefanović su bili vaši drugari, živjeli životima sličnim vašim, koristili Facebook, koristili WhatsApp, koristili YouTube. Verovatno da je situacija drugačija, bi oni možda danas sedeli u ovoj sali i slušali moje predavanje o vršnjačkom nasilju. Ono što njih razlikuje u odnosu na vas ovde jeste da oni više nisu s nama. Uzrok tome, vršnjačko nasilje. Aleksa Janković je dečak koji je mesecima trpeo ogromno fizičko nasilje, koji je bio kontinuirano fizički zlostavljen od strane svojih, nazovi, drugara, koji su ga šutirali, udarali, pesničili. On taj pritisak, nažalost, nije mogao da izdrži i digao je na sebe ruku. Njegovi roditelji, ja se izvinjavam, njegovi roditelji su takođe rekli da je to bila takva tortura da je pitanje da li bi i neki odrastao čovek mogao da izdrži pritisak pod kojim je bio Aleksa. Sledeći slučaj jeste slučaj male Anđele. Ovo je majka Anđele Stefanović, koja je, odnosno Todorović, koja je mesecima trpela psihičko nasilje. Koristila je Facebook, međutim, na tom Facebooku su njene, nazovi, prijateljice nju ismevale, bojkotovale, ignorisale, govorile najružnije reči, to je trajalo danima i mesecima, gde Anđela takođe taj pritisak nije mogla da izdrži i okončala je svoj život skočivši sa terase. Opet napominjem da su ovo zaista realni slučajevi. Vi niste deca. Ja vas smatram već relativno odraslim osobama koje ovo mogu da shvate na najozbiljniji način. Šta je rešenje? Ja uvek insistiram da fokus vaših života i fokus našeg udruženja jeste uvek na rešenjima i uvek težite rešenju ma na kakav problem naišli. Rešenje u ovom slučaju jeste pobednički stil komunikacije. U teoriji on se naziva asertivni stil komunikacije, međutim, to meni zvuči previše komplikovano, te sam ga preimenovala u pobednički stil komunikacije i na taj način iskazala njegovu ogromnu važnost koju ima. Ovo je njegova definicija. U konfliktnoj situaciji asertivna osoba će saslušati želje i potrebe svog druga i trudit će se da zastupa i njegovi svoj interes. Kritikovat će njihovo ponašanje uz uvažavanje ličnosti i trudit će se da fokus razgovora bude na promeni ponašanja. Šta je pisac hteo da kaže s ovom pomalo komplikovanom definicijom? Situacija je sledeća. Da uvek moramo da napravimo razliku između ličnosti i ponašanja. Ja kao ličnost, ja kao biće sam okej, ali moje ponašanje nije okej. Dakle, tu postoje dve razlike, zato ja pravim i ovu fizičku distinkciju između te dve stvari. Dakle, ti kao osoba si okej, ali tvoje ponašanje nije ili jeste okej. Ajde to da vidimo sada na primeru. Postoje dve drugarice koje se ne slažu oko neke stvari. Nije okej da drugarica broj 1 kaže drugarici broj 2 ti si glupa, ti si neodgovorna, ti si nesposobna. To nije u redu. U redu je da ona kaže okej, ja poštujem tebe kao ličnost, ali tvoje ponašanje meni ne odgovara, hajde da pronađemo neko kompromisno rešenje. Hajde zajedno da kroz komunikaciju pronađemo neko rešenje pa da i tebi i meni bude bolje. Bez vređanja ličnosti osobe čije vam ponašanje ne odgovara. Primer broj 2. Dva druga se nalaze na ekskurziji u istoj sobi. Jedan je čistunac, drugi je neuredan. Ovaj prvi neće reći drugom ti nisi normalan, ti si neuredan, vidi na šta ličiš i tako dalje. Nego će mu reći, e, brate, ajde da vidimo kako da rešimo ovu situaciju. Stvarno, preteruješ kada je reč o neurednosti. Nije korektno ni prema nama koji smo u sobi, nije korektno ni prema drugarima koji nas posećuju. Hajde da nađemo kompromis. Jedan dan ću ja sređivati sobu, drugi dan ćeš ti sređivati sobu. Vi vidite da sve vreme dok ja pričam o pobedničkom stilu, ja
pominjem reč komunikacija. Komunikacija je zapravo ključ svega. Da dobro iskomunicirate svaki problem, svaku teskobu koju imate. Kome se obratiti i kada biste se obratili? Da li biste se obratili istog momenta kada osetite neku teskobu koja nastaje kao posledice zadirkivanja i ismevanja vaših, nazovi, prijatelja, ili biste čekali neku ozbiljniju situaciju? Treba mi odgovor na ovo pitanje. Ja može samo mikrofon, molim vas, kod devojke? Pa prvo bih čekala da vidim da li će to da se nastavlja ili će to da prestane taj isti dan ili za 2-3 i tek bi se onda obratila starijoj osobi, nastavniku ili roditeljima. Evo devojko u roze majici. Kada bi se obratila, tu može da bude praktično rešenje za sve probleme. Vreme kada biste se obratili nekome? Iste sekunde. Iste sekunde, to je pravi odgovor. Zato što vi ne treba da čekate da vidite da li će on nastaviti ili ne, nema prava da nastavlja. Vi možete da odreagujete tako to ako ćete vi uzvratiti rečima ili fizički, vaša stvar kako želite da odreagujete, za zavisi kako ste učeni. Da, hvala. Iste sekunde bi odreagovala, ili poziv roditelja, ili poziv na nastavnike, sve zavisi gde se to desilo. Ako je, na primjer, ako su bili prisutni drugari, ako se desilo u klubu, na primjer, gde nemam ni roditelja ni nastavnike, naravno da bi pozvala drugarice, drugare s kojima sam tu. Tako da, ali iste sekunde bi odreagovala. A da li bi odreagovala samo na fizičko nasilje ili bi odreagovala na tu neku vrstu ismevanja, zadirkivanja? Psihičko, bilo koje nasilje, iste sekunde. Ok, odlično. Drug pored tebe. Izvoli. Ja sam i učestvovao i bio sam žrtva nasilja, ali sve to prestalo nakon dan, dva. Dobro, kako je prestalo? Ispriči nam tvoj slučaj. Evo, baš mene lično zanima, verujem, i ostale. Kakav je bio tvoj slučaj kada je reč o samom nasilju? Pa, meni su ono lupali po vratu, ne znam da to znate, zucke, tako znam, se zove. Znam. Da, i to je trajalo možda 2-3 dana i odmah je prestalo. Do kako je prestalo? Pa ništa, dosadilo drugarima da me udaraju. Da li si ti reagovao na to ili drugarima dosadilo tek tako? Ja sam ignorisao i oni su prestali. Dakle, nisi odreagovao u smislu da si rekao nekome? Ne, bilo je nepotrebno. A šta bi bilo da se to nastavilo? Da se nastavilo, onda bi se obratio učitelju ili nekome, psihologu. Da. Koliko vas bi se obratilo nastavnicima, razrednom starešini ili školskom psihologu? Neka digne ruke vi koji biste se obratili nastavnicima. Vi ste u manjini, hajde da čujem zašto se neko ne bi obratio nastavniku. Jel imate vi poverenje u ljude koji se bave vašim obrazovanjem i delimično vaspitanjem? Ko će da odgovori? Evo, devojka. Ne bi im se obratila, zato što se jednom desilo da je nastavnica rekla pa dobro, ako se nešto opet desi, onda mi se tek javi. Zato što niko neće da odreaguje dok se nešto loše ne desi. Isto i za ovu decu koja su umrla. Niko nije reagovao, njihovi roditelji su se trudili da se to spreči, ali niko nije reagovao dok se nisu ubili. Dakle, postoji nepoverenje praktično u školski, odnosno obrazovni kadar. Evo dve devojke u sredini. Zašto se ne biste obratili nastavnicima? Izvoli. Ja sam htjela da kažem da bi... Stani. Samo molim vas za malo tišine, da. S obzirom da je tema vrlo ozbiljna. Ja se ne slažem zato što mislim da se trebamo obratiti, jer ako su ti ljudi jednim delom na tom mestu gde su postavljeni, verovatno imaju taj psihološki profil i znali bi da reše taj problem. I oni su jednim delom u našem životu jako bitni, kao učitelji, profesori, i pretpostavljam da bi oni prvi bili tu u rešavanju problema. Dakle, ti bi se lično obratila profesorima i nastavnicima? Da. Izvoli.
Ja bih se obratila ako smatram da ne mogu sama da rešim problem, ali barem u našoj školi profesori su korektni i mogle bi im se obratim za pomoć. Odlično. Evo, devojka iz prvog reda ima samo nešto da kaže. Hvala. Sada nisam više devojka, imam 36 godina, ali kad sam imala 13, recimo 14, neki 6, 7, 8 razred, kreću da ti rastu sise, dupe i sad dočaci to vide, oni bi to da pipnu. Pa čekaj, šta vas ne pipaju? Vi ne pipate, ne kapiram šta je smešno. E, znači, sad mi jeste smešno, znači sa 36 godina i tri porođaja iza sebe potpuno, stvarno mi je smešno, ali u tom trenutku je to bilo možda najstresnije što mi se u životu desilo. I sad, pošto to nije prestajalo nikad, mi kao jurimo ih, pa ih prebijemo, pa njoj ima još to je zabavno, kao još dođe do neke interakcije, onda na kraju ja smognem snagi i odem da to ispričam razrednoj. Sad, dok ja to njoj pričam, ja u tom trenutku je to sve to ponovo moram da doživim. Znači, ja moram da joj prepričam kad, ko, gde, zašto je mene uhvatio. Meni u tom trenutku je ponovo beskonačno neprijatno. Da se poželi mami i tati opet ne mogu, zato što to sad ima neke veze sa mojom seksualnošću, a sa roditeljima to kao ne pričaš sa mamom i tatom o seksu. Znači, tu je kao prva neka barijera zašto se nisam želila mami i tati. Kad sam se poželila nastavnici, ona je rekla važi, reći ću mu, ona mu je rekla nemoj to više da radiš, ona je rekao važi, neću i naravno sutra je nastavio. Tako da, užasno ti je neprijatno da preživiš ponovo situaciju u kojoj si doživeo neku vrstu bilo kakvog nasilja. To je, mislim, glavni razlog što ljudi ne pričaju. A drugo, ne dođe do adekvatne reakcije. Znači, problem se ne reši i ti sad drugi put kad doživiš drugi problem, ti ćeš reći pa meni nema ko da pomogne. A, u toj situaciji ti si se ipak obratila, jel tako? Jesam i rezultat je da prosto to nije prestalo. Znači, ja sam morala nađem neki treći način. Ono, ili da nađem starijeg druga da ga prebije, ili da ignorišem to, ili da ne znam. Da. E pa upravo ovo što si rekla je ključ svega, da uvek treba da se nađe neki treći ili četvrti način. Ja takođe smatram da treba dosta rupa, uslovno rečeno, da se popuni kada je reč o našem obrazovnom i vaspitnom sistemu i kada je reč o reagovanju naših nastavnika na takve situacije, ali svakako najgore od svega jeste ne uraditi ništa ili ne reagovati ili u potpunosti ignorisati. U krajnjem slučaju, evo mene ste direktno upoznali. Dakle, moje ime je Aleksandra i ja sam deo, odnosno, meni je ovaj projekat, što bi se reklo, sve. Tako da uvek možete da u krajnjem slučaju pišete i nama na drugnijemeta@gmail.com i naći ćemo neko rešenje. Ali ćutanjem zapravo se ništa ne dobija i to je poenta, da ćutanjem pristaješ na nasilje. Često deca govore, pa čak i omladina, da oni ne žele iz straha da prijave agresora, hajde tako da ga nazovem, iz straha da će to postati još gore. Postaće još gore samo ako ćutite. Na taj način vi njemu dajete zeleno svetlo da je on na dobrom putu i da to što radi treba da nastavi da radi. Dakle, ne smete nikada da ćutite i zato kažite na sav glas da drug nije meta, kao što su rekli i neki od vaših idola, Sara, Viktor, Nevena i Marija Žeželj, koji su zaista pravi ambasadori ovog projekta i kao što je reklo preko 100 javnih ličnosti koji su se uključili u ovaj projekat i program i dali na neki način doprinos. Time bih ja završila ovo izlaganje uz molbu da se pusti još samo jedan kratak video nekih od vaših takođe idola koji će vam takođe reći drug nije meta i molim vas, osoba koja može da promeni sve si ti i reci stop vršničkom nasilju. Hvala vam na pažnji. Ne dozvolite da vršničko nasilje bude tema broj jedan u našoj zemlji. Budite tu uvek jedni za druge i hajde svi da budemo zajedno. Najveća podrška projektu Drug nije meta. Imati prijatelje to znači uvek imati najbolji lek za svaki težak trenutak u životu. Zato čuvajte prijatelje i ne zaboravite, drug nije meta.
Ovim putem želim da vam poručim da drug nije meta i da treba da poštite svoje drugare i svoje prijatelje, jer da nije njih, ja prvenstveno ne znam šta bih ja radila od sebe. Ako vam neko ne odgovara, prosto nemojte se družiti sa njim, ali nemojte ga maltretirati, jer to može da donese mnogo velike posljedice kasnije u životu. Tako da, drug nije meta. Drugari, sprečimo svi zajedno vršnjačko nasilje. Zapamtite, drug nije meta. Smatram da je glavni problem to što deca ćute i što ne smeju da govore o tome, što ne smeju da iskažu svoje mišljenje i svoj stav o svemu tome i što ćute kad im se tako nešto desi. Apelujem na svu decu da i na sve roditelje i na sve one koji vide ili čuju za neko vršnjačko nasilje da to prijave i da ne ćute više o tome. Jako je važno ne ćuteti o tome jer je to veliki deo problema. Jako je važno posmatrati našu decu, važno je videti šta se dešava sa njima i važno je da te stvari ne prolaze nekažnjeno. Jer deca pamte, naročito deca u tom periodu, to ostavlja velike posledice, a ta ista deca će jednog dana da budu odrasli ljudi ove zemlje i zato je važno da ulažemo u budućnost i važno je da znaju da su sigurna. Slobodno, može aplauz, naravno.